Često ističemo, gospodine Panjotoviću, da je saradnja uprave grada sa vladom Republike Srbije na visokom nivou i da se to odražava i konkretnim rezultatima. Recimo, kada smo govorili o renoviranju, uređenju dečijeg vrtića Prvomajski cvet, ako se ne varam tako, vi ste najavljivali da očekujete novac od resornog ministarstva kako bi svoj posao što pre uradio. Da li je novac već stigao? Pa, na naše zadovoljstvo, moram kažem, prekjuče je na račun grada Pirota leglo 10 miliona dinara. To je onaj novac koji smo mi konkurisali za rekonstrukciju vrtića Prvomajski cvet i da namo je sada krenemo da to završimo do nove godine, da potrošimo te pare. Šta vas očekuje posla? Pa, druga i treća faza renoviranja vrtića, tu je osim fasade sve. Pošto je već, prva faza se već radi, to iz našeg budžeta smo izvodili 4,5 miliona i to već radimo. Evo, ministarstvo nam je dalo još 10 miliona i mi tu učestvujemo još 2,5 miliona, znači to su 12,5 miliona dinara i ovih 4, to su već 17 miliona. I očekujem da sledeće godine u Pirotu, ako uspemo da dovršimo do kraja, a verovatno ćemo uspeti, da više nema lista čekanja za dečiji vrtić. Rešili bi problem koji imaju problemi svi gradova, mi kukamo da nemamo dovoljno dece, da škole nemaju dovoljno dece, a imamo listu čekanja za vrtić. Mislim da je ovo dobar potez i da ćemo na ovaj način stvarno rešiti taj problem koji imaju 90 i nešto posto gradova u Srbiji, da će Pirot biti među prvima koji će rešiti da u gradu nema više lista čekanja za vrtić, deca škole. E, sad ono što je dakle važno, novac je tu i lokalna samouprava ima sredstva da učestvuje. U onom administrativnom delu, šta se sad očekuje? Tender je se raspisuje, izvođač radova, šta? Ne, mi smo u toku je projekat za drugi i treći deo, mi smo to podelili na delove, to je već, zna se izvođač, zna se već ko radi taj projekat, to se sve radi, sam ja očekujem da za 15 dana počinje se radi, to se krene. Čim bude projekat završen? Apsolutno.